imam prijatelja koji između ostalog prati vas, ali prati i lažne teologe kojima veruje. Dobro, sad pišeš duže i kada mu odgovorim o dokazima da su drugi teolozi prevaranti, on se ljuti na mene, ne znam više šta da radim po tom pitanju. Kako da mu pomognem? Dragi prijatelju, ljudima možeš da pomogneš samo na dva načina. Tako što ćeš da budeš pristojan prema njima, da budeš prijatelj sa njima i da se moliš Bogu za njih. A da ti nešto ljudima dokazuješ, to je jako teško. Ljudi su naučeni naopako i imaju svoja verovanja i teško oni ta verovanja menjaju. To je ono što Isus kaže. Može li leopard da promeni svoje šare? Ne može. Jer može Etiopljanin da promeni boju svoje kože? Ne može. Ali možete vi, koji ste naučeni da budete zli, da budete dobri? Ne može. Ali, što čoveku nije moguće, Bogu je moguće, kaže Isus, tako da možeš da budeš prijatelj sa njim i da se moliš Bogu za njega i onda je sve moguće. Može da se opameti.